Dom zdravlja Novi Sad nastavlja akciju vakcinacije dece protiv HPV virusa u objektu na Limanu. Prema podacima Instituta za javno zdravlje Srbije, dr. Milan Jovanović Batut, godišnje od karcinoma grlića materice u našoj zemlji oboli oko 1100 žena, dok život izgubi 447. Naša dežurna ekipa je u Domu zdravlja na Limanu. Našu Dunju Kovačević pitamo u kojim terminima roditelji mogu da dovedu decu na vakcinaciju. Tako je, još jedna važna tema iz oblasti zdravstva je pred nama. Naime, i ove nedelje realizovat će se besplatna vakcinacija protiv humanog papiloma virusa u Domu zdravlja na Limanu, a svi roditelji decu od 9 do 19 godina i to decu oba pola mogu dovesti od 7 do 20 časova. Detalje na ovu temu donosi nam dr. Slobodan Maričić, pedijatar. Doktore, dobro jutro vam želim predstaviti. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Razgovarat ćemo i o tome šta je zapravo humani papiloma virus, ali ja bih voljela da krenemo od toga da li postoje određene posledice? Ne, apsolutno. Ja moram ovde isteći jednu jako važnu stvar, da u ovom trenutku imamo jednu od najbezbednijih vakcina. Uopšte, posmatrajući sve vakcine koje se nalaze na tržištu, ne postoje kontraindikacije, ne postoje neželjene reakcije i zaista bih istakao da ne postoji strah onaj koji je postojao možda za neke druge vakcine, da li trebamo da ih dajemo. Zaista imamo, opet podvlačim, jednu bezbednu vakcinu koja apsolutno može da prevenira mnoge, mnoge bolesti. Da, voljela bih da stavimo fokus i na to da je zapravo vakcina namenjena i dečacima i devojčicama od 9 do 19 godina. Nekako se muški pol zaboravi kada govorimo o HPV vakcini. Da, ja ovde moram istaći jednu stvar, da zaista nije poenta u tome zaštititi samo devojčice, poenta je zaštititi oba pola, posebno zato što preveniramo znači, neke karcinome koji se javljaju i samo u muškoj populaciji, a posebno znači, što bi eventualno ti muškarci mogli preneti znači, ženama te iste viruse. Prema tome, jako je važno da se shvati da je vakcina potrebna da se da oba pola. Vakcina je preporučena od strane Instituta za javno zdravlje i obezbeđena na teret Republičkog fonda kao preporučena u periodu znači, od 9. do 19. godine. I ono što je važno što bih ovde istakao znači da od 9. do 14. godine, odnosno do 15. rođendana, daje se u dve doze, u prvom danu kada damo i za 6 meseci i one od 14. godine do 19. godine, odnosno do 20. rođendana, daje se u tri doze, u nultom danu, drugom mesecu i 6. mesecu. Da, postoje određeni zdravstveni uslovi, da tako kažem. Kao i za svaku vakcinu, lekar će pregledati dete, konstatovati da ne postoji trenutno neko akutno oboljenje i to je dovoljan uslov da se vakcina može dati. Naravno, jedina razlog zašto se vakcina ne bi dala, ako je postojala neka alergijska reakcija na prethodno datu dozu, onda se ne daje naredna doza. Šta se dešava ukoliko je neko pre 19. godine bio seksualno aktivan? Apsolutno, to je isto jedno jako interesantno pitanje. Ja bih ovdje rekao da je nama Republički fond obezbedio vakcine kao preporučene na teret Republičkog fonda od 9. do 19. godine, ali to ne znači da se tu završava i da tu više ne trebamo da dajemo. Znači, ta granica je pomerena do neke 45. godine života. Znači, ovde sam vam dao odgovor da nije problem da li je neko bio seksualno aktivan, pa da ne treba da dobije vakcinu. Ne u svakom slučaju. Prosto bih rekao, nije bio toliko nesretan da je praktično pokupio sve sojeve humanog papiloma virusa koji se inače nalaze u samoj vakcini. Hajde onda da obuhvatimo i taj deo. Šta zapravo predstavlja humani papiloma virus? Pa humani papiloma virus spada u kategoriju virusa koji zaista izazivač mnogih bolesti, između ostalo karcinoma grla, karcinoma pluća, karcinoma vulve, vagine, penisa, anusa. Znači, praktično jedna šarolika grupa i na kraju krajeva one trivialne virusne bradavice koje se nalaze na površini kože. Prema tome, ako danas znamo da imamo zemlje u svetu koje su zapravo potpuno eradikovale određene karcinome tipa Australije, Švedske i tako dalje, koje s vakcinacijom svojih stanovnika su praktično svele na 0% pojave tih karcinoma, a mi kao zemlja se gotovo nalazimo u vrhu kada se radi o karcinomima, posebno karcinomima grlića materice, onda bi zaista trebali da podignemo svest na najviši nivo, da naši građani shvate da pravovremenom vakcinacijom možemo sve te bolesti da sprečimo. Da li postoji opcija da zapravo vakcina u nekom narednom periodu postane obavezna? Pa, moram da kažem ovde jednu stvar. Sve vakcine su na početku, kada su praktično ušle u populaciju, bile prvo preporučene. Sada, shodno budžetskim sredstvima svake zemlje, praktično će se određivati da li će vakcina biti na teret Republičkog fonda, da li će biti obavezna, da li će biti preporučena i tako dalje. Za sada ona jeste preporučena, moram istaći da je zaista se radi o vakcini koja puno košta. I velika zahvalnost Republičkom fondu u svakom slučaju koji se odlučio na ovakav korak da jednostavno shvati da je javno zdravlje veoma važno i da treba na njemu
njemu raditi. Kako su iskustva do sada? Da li dovode roditelji decu? Ja moram da priznam da pohvalim roditelje na prvom mestu, da u prethodnoj sedmici smo dali nešto više od 250 prvi doza. Kad govorimo o polu, praktično je podjednaka bila zastupljenost i kod dečaka i kod devojčica, što govori o prilog tome. I ovde bih još jednu stvar rekao, radi se o populacijnoj grupi koja je do 14. godine bila mnogo više nego što se govorilo onih od 14. do 19. godine. Prema tome, ovde govorimo o svesti roditelja koja je zaista na jako visokom nivou. Još jedna stvar koju bih ovde uputio kao apel. Znači, praktično kao odgovor najčešće koji su roditelji davali da oni praktično nisu bili informisani da vakcina uopšte postoji. Prema tome, dobra je ova cela priča koja je sprovedena preko škole u smislu edukacije roditelja, informisanosti roditelja i naravno mislim da moje kolege treba da razgovaraju sa svojim pacijentima da ju daju sve moguće, ajde da kažemo, preporuke da oni tu vakcinu i treba da prime. I samo kratko, za kraj, šta se dešava nakon ove nedelje? Dakle, do kraja ove nedelje realizovaće se besplatna vakcinacija, posle toga na koji način mladi mogu primiti? Ja moram da kažem ovdje jednu interesantnu stvar. Vakcina se sprovodi već duži vremenski period i mi smo sad proveli akciju otvorenih vrata. Ali ja bih ovdje rekao još jednu važnu stvar, a to je da su vrata otvorena pedijatrijskih odjeljenja tokom čitave kalendarske godine. Svi pacijenti praktično mogu da dođu kod svojih izabranih pedijatara i da se vakcinišu ovom vakcinom. Prema tome, ovo smo sada uradili na jedan ovakav način da bismo prosto podigli svest možda i da bismo to odjeknulo možda malo više nego što je to bilo do sada. Ali ovde, i koliko god akcija trajala, nedelju, dve, tri, pet, sasvim svejedno, ja podvlačim da akcija traje tokom čitave kalendarske godine. I u svako doba dana se pacijenti mogu javiti svojim izabranim pedijatrima i dobiti vakcinu. Doktore, hvala vam puno na svim savetima. Eto, još jednom ćemo za kraj ponoviti. Dakle, u Domu zdravlja na Limanu do kraja ove nedelje realizovaće se besplatna vakcinacija protiv humanog papiloma virusa za mlade od 9 do 19 godina. Čuli smo savete doktora pedijatra Slobodana Maričića, ali u svakom slučaju, iako akcija traje do kraja nedelje, čuli smo pred sam kraj da zapravo akcija traje tokom cele kalendarske godine. Zato ovim putem apelujemo na sve roditelje dece od 9 do 19 godina oba pola da dovedu decu i vakcinišu protiv humanog papiloma virusa.